Dragi moji, dobro mi došli. Velike promjene su na putu ka nama i izaberite vaš tarot špil. Velike promjene dolaze i vrijeme je da se pripremite za njih. Prva, druga ili treća opcija su vaše opcije. Dobro mi došli na oba kanala, na Secret Ana Ritual. Već uvijek kažem da se pretplatite, subscribeujte se, besplatno je. U opisu videa su grupice, a vrijeme je da počnemo nešto iz početka i da se pripremimo na neke velike promjene. Ukoliko želite da postanete član, dobro mi došli, a sve moje članove pozdravljam i zahvaljujem. Ovo je prva, ovo je druga i ovo je treća grupica. Krećemo u čitanje sa prvom grupom, da ne gubim vreme odmah. Šta je to velika promjena i gdje će se to nekako najviše odraziti? Ajmo da složimo karte, odnosno ja ću da složim karte, a vi ćete da gledate. I da vas upozorim kroz karte da će se možda u ovom čitanju, u stvari u ovom prvom čitanju, odmah prikazati da ta promjena ide u nekom vrlo ozbiljnom pravcu i da se započinje jedan veliki novi ciklus, jedan veliki krug, jedna grandiozna velika promjena u kojoj možda nećete imati toliko utjecaja, više će utjecati drugi na vas, ali na vama je da se prilagodite i prihvatite opciju i jednostavno kažete da. Ova karta govori o susretu sa nekim osobama, o podršci bitnih osoba u vašem okruženju. Očevi, majke, roditelji, mogu to da budu i potpuno strani ljudi, ali ljudi koji imaju lepo mišljenje o vama i vole vas. Vole vas i podržavaju vas u svakom pogledu i u svakom poduhvatu. Ova karta također može da ukazuje da velika promjena ide i kroz možda jednu osobu koja očekuje da se vi njoj javite, da je kontaktirate, da uspostavite komunikaciju ili da nastavite komunikaciju. Jako lepa karta jer govori o osobi koja ima lepe namere prema vama. Sa druge strane, može karta da ukazuje i na velike promjene u odnosima vas i drugih osoba u smislu ispravljanja nekih odnosa koji su bili sporni, koji su bili problematični. Karta koja govori da ste možda ovo vi i da kažete sebi dobro je što je ispalo tako, dobro je što ste uradili taj potez, što ste preduzeli tu i tu akciju ili što niste uradili ništa. Velike promjene se odnose i na komunikaciju sa ljudima, generalno na vaše planove, jer mnogi vaši planovi koji su bili do sada sigurno će pretrpeti jednu veliku transformaciju. To ne znači da oni nisu valjali, da oni nisu bili kako treba. Samo da je poredak stvari, da su prilike oko vas se promenile i da morate igrati po možda nekim drugačijim pravilima. Možda se pojavila bolja prilika, bolja opcija, možda ste sagledali da ste negdje nešto pogrešili, možda je neko drugi pogrešio i ugrešio se o vas i sada vi možete praviti novi plan. Ne zaboravite, karta prstena često označava venčanje, sporazum, dogovor. Novi sporazumi, dogovori ili novi uslovi pod kojima ćete raditi definitivno će obeležiti ovaj budući period. Karta prstena nagoveštava jedan novi početak u emotivnim odnosima. Generalno ova karta označava ne samo početak u emotivnim odnosima, početak u svim vrstama. Sve vrste odnosa podlažu ovim uticajima. Karta koja može da ukazuje čak i da sretnete osobu koja je potpuno drugačija od vas. Različiti motivi, različite želje, različite poreklo, prosto neko ko je različit, a opet sa druge strane mora da postoji neka sličnost i neka povezanost. Upravo u toj različitosti i leži interes i neki trik. Karta koja govori o susretu sa ljudima koje volite. Možda ste dugo bili van doma i u drugom okruženju, vreme da se smirite i da možda spakujete vaše kofere i odete negdje na daleko, možda u posetu kod vaših, ali možda i vi odete negdje daleko i potrebno vam je vreme da nešto iscelite i prebolite. Kao da ovaj novi životni ciklus i ove velike promjene koje dolaze vas
guraju neku selidbu. Karta ptice, karta putovanja, karta selidbi, karta razmene informacije, karta koja govori o možda i nekoj nervozi. Nervozi i pritisku koji možete osjećati na raznim nivoima. Karta ptica je često karta koja najavljuje susrete, komunikaciju, promenu u komunikaciji u odnosu na, sa drugim osobama. Kao da jedan ustaljen način komunikacije prekida se. Karta velikih emotivnih dešavanja vama. Možda neko planira sa vama velike, velike planove, planira sa vama život, planira neku bližu, dalju budućnost, a vi to niste primetili jer ste fokusirani možda na neku potpuno desetu priču. Ova karta može da govori o vašoj fokusiranosti na decu, na bliske, voljene ukoliko ih imate i da obratite pažnju sigurno na jedno dete ukoliko imate više dece. Jedno dete zahteva ekstra pažnju, ekstra brigu, ekstra pomoć ili možda čak, kako bih to rekla, asistenciju. Još jedna karta koja može vama da naglasi jedan vrlo važan period koji dolazi, da obratite više pažnju na komunikaciju koja ide putem poruka, putem putem poruka. Obratite pažnju na poruke koje šaljete ili na ono kako vi neku informaciju prevedete. Da li ta informacija koja je poslata vama baš u stvari ta informacija koju vi trebate čuti. Jer pored ove karte uvek mi se negde naglasi, uvek mi je negde jako izraženo neki možda eventualno trač, neki komentar. Čuvajte se, dragi moji, da ne dođete u situaciju da neke odnose ispravljate i da popravljate, a da vi niste krivi ili da vi niste uopšte odgovorni. Ozbiljna karta koja govori o početku jednog novog ciklusa i o sređivanju odnosa. Može da ukaže na kupovinu poseda kuće, na sređivanju doma porodice, sređivanju i renoviranju i nekom u materijalnom smislu obnavljanju nekih poseda, kupovinu možda zemljišta, planu da se nešto kupi, da se nešto dokupi, da se nešto stvori ili ulazak u neku takvu priču, ali isto tako može da ukaže na velike drastične promjene u krugu porodice na koje vi nećete moći uticati. Ženidba, udaje, razvodi. Znači, prosto da se vi negde iznenadite kako vam je to nešto promaklo ili zašto vam je neko nešto skrivao i prikrivao. Karta kuće često predstavlja i osobu koja je jako zainteresovana za vas, jer kuća može da ukaže na osobu koja voli kuću, koja voli dom, koja voli sigurnost, a sigurnost je u domu, blizu doma. Osoba koja voli, koja ima jedan hedonistički stil, način života, osoba koja voli stabilnost, osoba koja ima tu izraženu potrebu da zaštiti oko sebe sve svoje voljene, vas, koga god, na kraju krajeva, ova osoba je možda mačica i posesivna. Velike promjene se naravno i tiču kada vi donesete neku odluku, a donećete ih i donećete ih više odluka, ali u tim odlukama možda na kanalu Ana Ritual. Kad vi donesete neku odluku, neko će se s vama neće složiti ili će pokušati od vas da, pokušat će da vas nagovori, da vas odgovori u stvari, da vas zaustavi, da vas malčice blokira, da vas ometa u komunikacijama, da vam možda, vidite, kroz to može da bude i vama test koga ćete u stvari u budućnosti prihvatati kao prijatelje, s kim ćete nastavljati odnos i komunikaciju, a s kim ne. Vrlo ozbiljna karta koja se može ticati nekih vaših komunikacije i odnosa sa ljudima. Da, neke stvari možete da ne znate. Karta zmije nije samo neprijateljstva, karta koja može da ukaže na iznenadne situacije. Zmija često može da predstavlja i rivalstvo. Velike promene i odjednom spoznaje da imate možda i više rivala i oponenata nekih koji su protiv vas i koji nisu saglasni sa vama. Obratite pažnju, dragi moji, na proceduru, na zakone, na propise, na sve što je novo, na sve što
nešto kasni, na neke vrste kašljenja, prepoznaćete, ovo je generalno čitanje, za lično čitanje mi se obratite putem maila. Ova karta tajminga i vremena je ozbiljna karta koja ukazuje na pravi tajming, pravo vreme i na pravu situaciju koja dolazi jednostavno. Velika promjena podrazumeva i vreme da se ono desi. Možda mi je naglašena neka vremenska distanca u kojoj ćete biti sigurno, zbog koje ćete biti sigurno isprovocirani i osjetiti se loše. Može vas neka osoba provocirati kroz toplo-hladno odnos, kroz komunikaciju, toplo-hladno igranje, ja bih to tako rekla. Nemojte nasedati na priču, ovo je karta, igra se sa tvojim vremenom, sa tvojom pažnjom. Postavite nove uslove i zauzmite stav krajnje vreme, jer karta zmije je karta lukavstva i opreznosti. Ona je jako blizu vas, a to može da bude možda i vaš neki stari nastup opuštenosti i letargije i nezainteresovanosti, da se bavite nekim ljudima koji su zlobni, pakosni, ali da, karta koja kaže kada je blizu kuće, onda morate čuvati sebe i druge, tako da nema vremena za opuštenje, započinjete vaš veliki važan životni ciklus. I ova karta govori o nekom vremenu, tajmingu potrebnom za nešto. Obratite pažnju na komunikaciju, na neko kašnjenje, na susrete koje ćete imati. Ti susreti su od ključnog značaja za vašu budućnost od ovog trenutka ka nekom budućem vremenu, recimo od 2-3 nedelje, ali o tom potom snimaću video. I da, ovdje će biti nekog tenzičnog odnosa sa partnerom. Znači, napetost sa partnerom dolazi do izražaja i sigurno ćete saznati u doglednom roku ko je za vas, a ko je protiv vas, ko igra pokvareno, ko igra kako treba. Da, jedan novi životni ciklus i velika životna promjena u odnosima. I moram vam priznati da ova osoba će biti neko ko će vas čekati i istrpeti svu neku gungulu, obaveze, neke vaše preokrete, premišljanja, razmišljanja. Da, imat će strpljenja i pažljivo će vas čekati da se odlučite. Tako da nemojte da gubite vreme. Vreme je za velike promjene. Ovo je prvi špil karata. Idemo u drugi špil i vi me pratite, subscribe-ite se, već znate da vam to uvijek kažem. Besplatno je, a svi koji želite da postanete član, dobro mi došli i pozdrav mojim članovima na oba kanala, naravno i na Ko-fi-u. Da vidimo što mi karte kažu. Vrlo neobična dešavanja. Velike promjene, ova karta ukazuje na pripremu, na neku avanturu i neku akciju koju ćete biti sigurno izloženi ili pozvani. Ovo je karta poziva, ovo je karta intervencije, ovo je karta dolaska nekih novih osoba i pripremanja neke nove strategije. Karta koja govori da vas neko možda želi sačekati nepripremljene na ovaj ili na onaj način. Želi vas sačekati nepripremljene i negde dovesti u situaciju možda da napravite pogrešan potez i pogrešnu procenu. Velike promjene se mogu ticati velikih putovanja, velikih planova. Velike promjene se mogu ticati stvarno drastičnih promjena u odnosima sa ljudima. Karta koja ukazuje na jako veliku zainteresovanost drugih za vas, ovaj karta koja kaže emotivni odnosi napeti, sve oko vas napeto, svi očekuju neku veliku promjenu, neku veliku reakciju, neki veliki pomak, a niko vam ne pomaže. Avanturistički duh treba da ostane, jer te velike promjene podrazumevaju neku vašu veliku avanturu. Vi ćete sigurno biti u nekom vrlo izazovnom trenutku i momentu, bit ćete sigurno isprovocirani, izazvani, bit ćete sigurno u situaciji da birate. Izaberite ono što je najmanje bolno za vas i nemojte se vraćati ka nečemu što je staro. Ova karta govori o nekim dugovima. Ukoliko imate neke dugove, ukoliko imate neka sporna pitanja koja se mogu ticati financije, dugovanja, generalno takvih situacija, stvari, rešavajte, jer mislim da ćete imati priliku i da ćete imati čak i u tome pomoć. Možda nešto na 2-3 rate ili možda na neko odlaganje, možda neke olakšice, tako da
Pripremajte vi vašu strategiju zbog vas, a ne zbog drugih. Karta koja može da ukazuje da imate i strahove pred nekim, pred tim velikim promjenama i da vam te strahove unosi neko drugi. Unosi vam strahove, unosi vam nemir, nervozu. Nemojte slušati ono što čujete od osoba koje niti su možda svedočile i bile tamo gde kažu da jesu, a prenose vam vesti i uznemiravaju vas. Nemojte dozvoliti da potpadnete pod uticajem, jer ova karta govori o pasti pod uticaj nekoga ko nema u suštini lepu nameru sa vama, odnosno možda iskorišćava pogodan trenutak, neko vaše neznanje. Ova karta također može da ukazuje da vam se pojavljuju ljudi i vraćaju život ljudi koji su vam nešto nažal uradili, odnosno možda vas oštetili, ogovarali, tračali, pričali vam ovako ili onako, da vam se vraćaju sa nekim pokajanjem, izvinjenjem ili traženjem oprosta. Sad ova karta je karta pravde. Da li ćete vi odgovoriti na jedan način ili na drugi, da li ćete vi ove osobe iz života negde skloniti ili ćete nastaviti na vama, jer karta justice je karta pravde i pravednosti. U stvari, karta pravednosti u ovom kontekstu, pravda je potpuno drugi termin. Karta koja kaže, razmišljat ćete šta je dobro za vas i to ćete i odlučiti. Ta osoba koja vas bude kontaktirala, koja bude žala susret sa vama, koja će praviti komunikaciju sa vama, neće znati da ste otkrili, neće znati da znate o njoj sve. Tako da je vreme na vašoj strani. Petica štapova često karta koja govori o razmimoilaženju u mišljenju i karte koja govori da treba da se borite za nešto što je vaše. Za vaš projekat, vaš život, vašu budućnost, da branite vaš stav na kraju krajeva. Ovde je baš pitanje pravde, vaše pravde i vaše istine. Jeste da će vam se pojavljivati osobe snishodljive i nekako pokunjene, ponižene, da vam se obrate u stilu da nisu to tako mislili i da pokušavaju da svale krivicu na neke druge, ali takve osobe vam nisu ni bitne. Bitno je šta ćete vi odlučiti u vašem životu i te velike promjene će podrazumevati i njih i ljude oko vas. Nemojte više biti otirači, nemojte dozvoliti da se mnoge stvari dešavaju preko vas i da neko drugi rešava probleme preko vas. Da preko vas prolaze možda nečiji problemi i da vi na kraju budete dežurni krivac. Karta koja ukazuje na konflikt mišljenja i na razmenu mišljenja može da ukazuje i na upozorenje na decu i nešto što se tiče dece, u stvari na neku njihovu neiskrenost, da ne kažem lažljivost i prevrtljivost. Ako imate više dece, to je jedno dete sigurno. Ako imate jedno dete možda sakriva neku istinu duboko u sebi, mislim da je ovdje neophodan razgovor. Karte koje govore generalno da su te velike promjene, promjene koje podrazumevaju procene. Sve vrsta procena u budućem periodu moraju da dođu u obzir. A zašto? Pa evo karte koja mi može negde govoriti. Karta koja je generalno lepa. Ovo je karta ljubavi, ovo je karta ponude. Ovo je karta ponude za neki odnos, partnerstvo, partnerski odnos. Može da bude stvarno jako lepa karta i lepa najava promjenu u emotivnim odnosima, ali vodite računa previše komplemenata ili osoba koja je previše u žurbi i nema nešto vremena i uvek je u nekim obavezama i uvek je u nekim terminima, a želi da dopre do vas, želi vaše vreme, a ne želi da se potrudi, dobro razmislite u stvari da li je ta osoba iskrena i da li zaslužuje vašu pažnju i da li je to ono što je pravo. Ova karta govori o prosidbi, karta koja govori o venčanju, karta koja govori o primanju poklona, prihvatanju, karta koja govori o predlogu za posao, za savezništvo. Sad pričam više stvari nepovezanih, zato što je ovo generalno čitanje, pa vi uklapajte u vaše živote.
Ali, pored je karta pravde, dobro razmislite u kakve odnose ulazite, jer velike promene dolaze, a one podrazumevaju sitne male promene, mikro promene kod vas, koje će rezultirati velikom promenom koju ćete izazvati u okruženju. Mislim da je negde neko okruženje protiv vas i jedva čeka vašu grešku, ali nemojte mariti za to, bitno je da vi ispravite neku situaciju od ranije, da se uputite na neki put, da sami upravljate svojim brodom i da ne dozvolite da niko upravlja vama. Ovo je karta avanture, ovo je karta učenja, ovo je karta izazova, ovo je karta početi nešto novo, a ovo je karta pravde. Pa što drugo da vam kažem, nego vreme je da uspostavite kontrolu nad svojim životom i te velike promene okrenete u svoju korist. I da znate, neko će sve vreme pokušavati da vas odvuče od glavne teme i od glavnih događaja. Pokušat će se miša u vašu vezu, brak, odnose sa decom, sa bliskima. Obratite pažnju ukoliko imate decu, koliko imate mlađe članove porodice ili pak starije negde razlike u godinama. Biće tu nekih nesloga, biće neslaganja u finalu. Tek ćete vi razotkrivati kroz ove velike promene ko je vaš saveznik, ako nije. I neke dubinske promene kod vas će se morati napraviti zato što situacija to iziskuje. Procena, ocene, opunomoćenje, ovlašćenje, dragi moji, velike promene podrazumevaju i velika ovlašćenja. Neka to budu vaše ovlašćenja, ne prenosite nikome ništa. Ne dajte pravo nikome da upravlja vašim životom i nekim vašim situacijama da gospodari. Da vidimo treću grupicu, treća opcija i naravno dobro mi došli na ovo kanala Ana Sikretana Ritual. Ovo je velika promena, evo izdvojila se karta, da vidimo koja je to karta. Karta, ozbiljna karta, karta oficira, pa to je velika promena. Ova karta upozorava negde na neku oficijalnost, zvaničnost. Ova karta upozorava na spremnost. Ova karta može da upozori na emotivni izazov koji ćete imati i na neku aferu. Vrlo lako se može pojaviti jedna osoba koja je jako, jako zainteresovana za vas. Ali da složimo karte i da vidimo što mi karte pričaju. Ovo privlaklo mi pažnju, ova karta. Oficir jeste karta, jako lepa karta kad je gledate onako kao samu, međutim ova karta može da ukazuje da vas neko nešto želi upozoriti i da budite oprezni što se tiče nekih pravila, protokola generalno. Oficir je karta sukoba možda sa ljudima koji nose neku vrstu vlasti, imaju neku vrstu vlasti, moći, pa ne mislim samo vlast kao vlast, nego moć, može da bude i neka zloupotreba. Zloupotrebljavaju svoju moć u cilju da bi imali vlast nad vama. Budite oprezni sa takvim ljudima u svim mogućim segmentima. Nema segmenta gde ovo nije naglašeno. Naročito, dragi moji, vi koji radite u nekim velikim, pa tako, velikim firmama, kojih i uopšte ima. Na ovom mikronivou, mislim, gde jesmo, na ovom području, budite oprezni jer sigurno neka pravila se nameću nova koja se moraju poštovati i velike promene dolaze kao navodno poklon vama, u stvari kakav poklon ovaj karta koja govori o obavezi i karta koja govori o zaduženjima. Mnogi od vas će velike promene osetiti kroz ljude koji vam dolaze u susret. Dolaze novi sa nekim novim paketima, ovo je karta paketa, ovo je karta dara, ovo je karta poklona, a u stvari pozadina toga nije ni paket ni poklon, jednostavno neka vrsta premetačine, neka vrsta promena koja će sigurno uticati i na vašu rutinu. Ispod je karta rutine, karta slabosti, karta zaustavljanja. Ova karta govori da budete strpljivi, da na te velike promjene vama treba prilagođavanje, vama treba ne samo prilagođavanje, vama treba pomoć i asistencija u nečemu što je novo. Vrlo lako se može desiti da se pojavi jedna osoba koja će se izdvojiti, koja će nekako diktirati tempo u vašem životu. Ljubavno, emotivno,
porodično, finansijski, znači pojavljuje se neko ili situacija koji pokazuje svoje pravo lice. Može biti dobro, može biti loše, to sad zavisi od vas kako vi to, ali svakako je stresno. Zavisi kako ćete se vi izboriti. Ovo je odmah i sabot karta ignore. Ova je karta, ako ne znate što da uradite, na primjer, izbegnite, uzmite nekih par dana slobodno. Ukoliko osjetite da nešto nije u redu, velike promjene dolaze, a možda vi niste spremni za njih ili niste se još prilagodili, možda ste došli sa nekog puta, možda vam treba vreme za prilagođavanje za odmor, možda tek krećete na put. Vama treba neka vrsta, ja bih rekla, odmora, pauze, break. Pauze od svega. Isto tako, ova karta može da govori i o tome da dobijate ponudu oko koje se dobro razmišljate. Dobijate ponudu, posao, ljubav, porodica, što god da je, ili vaše okruženje generalno, nešto se oko nekih ponuda vrti, a vi treba da razmislite. Ne bi trebalo da pristanete odmah, trebalo bi da dobro razmislite, jer mislim da neku podršku nećete imati i da ćete izostaviti, da će ta podrška izostati od baš od osoba od koje se vi nadate. Nezadovoljstvo sa nekim možda odnosima koje se tiču porodice, kuće, odnosno nepodrška, možete da naiđete na neko nepodržavanje nekih bliskih, ali dobro, i to sve ide u rok službe. Karta nesreće, karta brzine, karta koja se upozorava nemojte jesti previše slatkiša, nemojte jesti previše slatkog, vodite računa možda o liniji. Velike promjene se mogu ticati vašeg tela, vašeg stava o vašem generalnom stanju, možda promenite stilu života i da to tako naglo bude da vi u određenom trenutku osjetite slabost. Vrlo lako se može desiti da menjate poslove i da se menjaju poslovi, da je namera nečija da se nešto promeni u vašoj rutini i da se vi pripremite za to jer se to od vas krije. Možda vam to kriju i saradnici. Ova karta ovdje ukazuje na neku nejasnu situaciju koja se tiče vašeg doma, porodice, bliskih. Kao da nekako svi skrivaju neku pravu situaciju, ne bi li vas poštedili, a u stvari tako ne rade dobru stvar. Ovo je karta posete. Dobra stvar u tome što velike promjene idu kroz neki poziv i iznenadni poziv, iznenadnu komunikaciju. Pošto vam je nešto bilo zabranjeno, a sada postaje otvoreno, tako bih možda prevela. Možda neke zabrane prestaju da budu zabrane i vi se tu osjetite malo iznenađeni u čudu. Karta koja govori ići posetu, posećivati, viđati neke osobe, ali tajno. Može se i to desiti da ste u situaciji, da ćete biti u situaciji da neke osobe možda srećete, razgovarate sa njima, planirate nešto, a da to mora da bude tajno. Zašto? Da biste poštedili sebe, zaštitili sebe, da ne biste involvirali možda nekog drugog, da ne biste iziritirali možda nekoga ko je šef autoritet. A ova karta može da označava i pojavu jedne osobe koja će vam drastično promeniti sve u životu. Prosto ovo je kao upad u vaš život i potpuno rušenje nekih stavova, pa će vas nekako u čudu gledati šta se to vama desilo. Ovo može da bude iznenadna ljubavna afera koja se može oteti kontroli. Pazite se, dragi moji, da u ovom periodu sada ne uđete u neku ljubavnu aferu, ljubavnu priču i da se ne otme kontroli u smislu da neko vaše nezadovoljstvo koje je ovdje prisutno ne ide tako u tom pravcu da samo srljate u nešto što može kasnije da vas dovede u problem. Vi koji ste u nekim stabilnim vezama, oprez, bit ćete u iskušenjima i bit ćete pred izazovima. I ova karta može da ukazuje da možete očekivati uskoro jedan poziv. Velike promjene se tiču nekog poziva, nekog papira, nekog dokumenta, neke prijave odjave, nekog zvaničnog
dokumenta, nekog instrumenta preko koga ćete nešto ostvariti. Svi vi koji nešto započinjete privatno, otvara vam se prilika da započnete, da uđete u nešto što je potpuno novo, neizvesno, nesigurno, nestabilno, ali je vaše. Nemojte strahovati, ovaj karta malo je straha i ovaj karta dugovlačenja, nemojte da strahujete. Možda nećete imati baš podršku ukućena, ali ćete imati podršku ljudi koji su sa svojim delima dokazali koliko su jaki. Karta tuge je često karta razmišljanja o prošlosti. Možda ćete žaliti za nekim prošlim vremenima, ali vama se ukazuje i neka nova prilika. Prilika da nešto stvorite, prilika da nešto potpišete. Ovo je karta novog ugovora, novog potpisa, ovo je karta nekog nastavka, ovo je karta nečeg novog u najavi. Nešto bih vas još upozorila. Vodite računa da u kontaktima sa ljudima možda izbegavate da kažete u potpunosti sve, makar kroz poruke, jer neko vašu komunikaciju i vaš odnos može da iskoristi i da zloupotrebi. I ova karta govori takođe o obraćanju nekoj osobi ili nekom koji je u moći da reši vašu situaciju. Tek nešto iz drugog ili iz trećeg puta možete da uspete, tako da nemojte da se sekirate ako vam ne ide nešto po planu. Velike promene zahtevaju disciplinu, čekanje, možda malo prilagođavanje, zahtevaju možda i neki papir, neki potpis, zahtevaju i asistenciju neke treće osobe. Da, mnogo toga menjate i da znate, jedna osoba iz prošlosti opet ukazuje i pokazuje znak interesovanja za vas. Dobro razmislite ovog puta, jer sada stvarno možete zapasti u problem. Prošle put ste se lepo izvukli ili ko zna koji put, ali sad bi već bilo malo sporno. Dragi moji, pratite me, subscribeujte se besplatno, u opisu videa su grupice. Svi moji članovi, dobro mi došli. Veliki pozdrav, ljubim vas i volim. I mi se svi vidimo na kanalu Ana Ritual.